Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak 1 minus i kroz 1 plus i pa sve to na 12. stepen. Pre nego što krenemo sa dizanjem na 12. stepen, potrebno je da rešimo ovu situaciju u zagradi koja je malo neprijatna. Prvenstveno imamo razlomak i koga želimo na neki način da se oslobodimo, a pored toga i dole u imeniocu razlomka imamo i, odnosno, kompleksan broj što nikako ne bismo smeli da imamo. Tako da stvar koju ćemo raditi prvu je da eliminišemo to i. To i se eliminiše dole iz imenioce pošto ne sme da bude, tako što ćemo vršiti racionalisanje. Dakle, prepišemo ovaj razlomak 1 minus i kroz 1 plus i i množimo sa nekim novim razlomkom koji će biti isti kao ovaj dole imenilac, samo će znak između da bude kontra, znači ako je ovde bio plus u 1 plus i, ovde će biti minus, znači sa 1 minus i množimo i gore i dole i to je na 12. stepen, to je sada dalje jednako, mi ovo čak možemo i da povežemo ovako jednom istom razlomačkom crtom da spojimo i ovako da prestavim zagradama, ajde da uštedim jedan red i sad ovde imamo 1 minus i puta 1 minus i. To je ništa drugo nego 1 minus i pa na kvadrat. Kad imate nešto, recimo da ste ovdje imali x i ovdje da ste imali x, x puta x i x na kvadrat. Tako da je 1 minus i puta 1 minus i je 1 minus i na kvadrat kroz. A ovdje imate 1 plus i kroz 1 minus i. Ako se setite neke formule ovako a minus b što množi a plus b, to je formula za razliku kvadrata i ona se rešavala kao a na kvadrat minus b na kvadrat, pri čemu je a 1, b je i, takođe ovde a 1, b je i, i to je jednako a na kvadrat minus b na kvadrat. Dakle, nama je potrebno da napišemo šta je nama ovde a na kvadrat minus b na kvadrat. A nam je bilo 1, tako da je a na kvadrat 1 na kvadrat minus, a b nam je i, a b na kvadrat će biti i na kvadrat. Zatvorimo zagradu pa na 12, to je sada dalje jednako. Ovo ovde gore nam je zapravo kvadrat binoma. Mi se sećamo te formule kad imate a minus b pa sve to na kvadrat, radi se po formuli a na kvadrat minus 2 puta a puta b plus b na kvadrat. Dakle, gledajući ovu formulu ovde, a nam je 1, a b nam je i. I onda trebamo da dobijemo ovo a na kvadrat minus 2 puta a puta b plus b na kvadrat, znači to će biti 1 na kvadrat minus 2 puta a je 1 puta b je i i plus b na kvadrat, to je i na kvadrat, kroz 1 na kvadrat je 1 puta 1, odnosno 1 minus i na kvadrat, kada vidite u matematici, vezano za kompleksne brojeve, to se menja sa minus 1, dakle bit će umjesto ovog i na kvadrat pišemo minus 1, odvojit ćemo ga zagradom od ovog prvog minusa, pa na 12. stepen, to je dalje jednako, ja ću nastaviti ovako skroz dole da pišem. Imamo 1 na kvadrat, to je 1, minus 2 puta 1 je 2 i puta i, znači to će biti 2 puta i, odnosno samo 2i, i plus i na kvadrat menjamo sa minus 1, kroz dole imamo 1 minus 1 minus i minus će dati plus, znači ostaće 1 plus 1 na 12. stepen, to je dalje jednako 1 minus 2i, ovde imamo plus i minus, kad se oslobodimo zagrade plus i minus daju minus, kroz 1 plus 1 to je 2 pa na 12. stepen. Ovde imamo jedinicu, jedinice zapravo plus 1, a ovde imamo i minus 1, ta dva mogu da se anuliraju, odnosno da se potiru. I ostane nam gore u pravcu samo minus 2i, a dole će ostati 2, pa sve to na 12, to je dalje jednako. Sad možemo skratimo dvojku i dvojku sa 2, ostaće nam jedinice koji nema potrebe da pišemo, dakle ostaće nam samo i minus i kroz 1, ajde to kroz 1 i nema da se piše, pa na 12. stepen. E sad kad imate ovaj minus pa ga stepenujete na 12. stepen, to će biti pozitivan pravac, znači nešto što stepenujemo na 12 svakako je pozitivan broj, tako da taj minus izbacujemo iz našeg daljeg razmatranja. Mada može da ostane, ali sad, ajde, ostavit ćemo ga čisto da vas ne bi zbunjivo, ali nema potrebe, ja mogu već u sljedećem redu da ga izbacim iz razmatranja. I na 12 možemo da napišemo, 12 mi možemo da napišemo recimo kao
4 puta 3 ili 3 puta 4, 12 je 4 puta 3, tako da ja ovo minus i na 12 mogu da napišem kao minus i na četvrti, pa na treći. Minus i na četvrti je isto što i na četvrti, pošto totalno je nebitno, kad nešto dižete na četvrti stepen, rezultat je pozitivan. I na četvrti imamo formulu u matematici koja kazuje da i na četvrti je jednako 1. Jer ako i na kvadrat minus 1, minus 1 puta minus 1, pošto i na četvrti je zapravo i na kvadrat puta i na kvadrat, to bi bilo jednako minus 1 puta minus 1, stvarno je to jednako 1. Znači ovo ovde je jednako 1, pa to treba se podigne na treće, a 1 na treće je bukvalno 1 puta 1 puta 1, a to je jedinica. Tako da dobijemo da je vrednost ovog našeg izraza jednaka jedinici. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete, da se pretplatite na naš kanal. Uskoro se vidimo sa novim zanimljivim zadacima. Pozdrav i sve najbolje!